Ja sam Milica Vukilić, profesor solo pevanja u muzičkoj školi u Kruševcu. Zadovoljna sam ovim seminarom jer je bio jako edukativnog karaktera. Značit će mi u daljem napredovanju jer sam eto skoro počela da radim. A s obzirom da radim u srednjoj školi i imam kontakt sa adolescentima i decom u pubertetu, jako će mi značiti. Ja se vama najlepše zahvaljujem što ste došli. Jako mi je bilo prijatno danas na vašem seminaru i nadamo se da ćete eto naići sa nekim novim, isto interesantnim. Hvala vam najljepše.